Izostanak takvog narativa sada od strane Lajčaka, specijalnog izaslanika za dijalog, može da govori dve stvari. Prva stvar je to da je to možda samo nespretna izjava, što je malo verovatno. Dakle, a druga stvar je da to je ciljana izjava koja je trebala neko da odobrovolji lidere u Prištini, da se oni aktivnije uključe u dijalog, jer mi znamo da Lajčak ima problema poslednjih, dakle, meseci, nedelja, da jednostavno uključi najviše zvaničnike Prištinu dijalog. Mi znamo da je Vjosa Osmani, tako reći, odbila, mislim, ona je rekla da je imala pregust raspored, ali da je odbila sastanak sa Lajčakom nedavno. Kurti takođe isto znamo da odbija da se sastane sa Lajčakom. Jedini ko se sada sastao je Bislimi i Lajčak je rekao da će biti, dakle, organizovan taj sastanak na nivou glavnih pregovorača. I u tom smislu ja mislim da je njemu samim tim, dakle, što mu je teško da njih nekako okupi, da njih neko privoli da sednu za sto, možda daje izjave u tom nekom smeru koje će da njih odobrovolje. Imamo te brojne navode, imali smo juče navode pojedinih poslanika, dakle, članova Samoopredeljenja, da je Lajčak pristrasan. On jednostavno, kako da kažem, ne vide u njemu neki kredibilitet i potrebnu sposobnost da vodi ovaj dijalog. Mislim da stoga je to neki Lajčak, dakle, vidite, kao što sam rekao, da njih privoli za pregovarački sto. Dodatno, Lajčaku trebaju neki konkretni rezultati. Mi znamo da je dijalog već nekoliko godina u krizi, ali sad je naročito u krizi. Zašto to mislim? Zato što, iako smo prethodnih godina imali taj neki krizni menadžment, dakle, bar je postojala su neka konkretna rešenja koje su proizlazila iz tog kriznog menadžmenta. Mi smo sada imali poslednjih nekoliko meseci krize koje nisu suštinski rešavane. Imali smo 8 sastanaka o pitanju dinara, na kraju tih sastanaka ništa nije rešeno, to pitanje neko sad zaboravljeno, idemo na nova pitanja i otvaraju se novi problemi bez da su prethodni rešeni. Lajčak je, iako je ta njegova izjava bila problematičnog karaktera, on je takođe rekao da bi to trebalo da bude urađeno u koordinaciji sa međunarodnim partnerima i, dakle, sve dok imamo, dakle, prisutan KFOR na mostu, odnosno karabinjere, sada i u pojačanom tom nekom smislu prethodnih nedelja, ja mislim da je teško zaočekivati da će Kurt jednostavno da se konfrontira sa pripadnicima međunarodne zajednice u toj meri i da će krenuti nasilno da otvara most sve dok su, dakle, pripadnici KFOR-a na njemu. Tako da taj scenarij mi nije verovatan, ali isto tako mi nije verovatno da će išta proizaći iz ovog najavljenog sastanka. Jednostavno, sama činjenica da niko ne pridaje veliki značaj tome govori u kakvom je stanju dijalog i govori, dakle, da konkretnih rješenja već dugo nema i da ih verovatno neće biti ni nakon ovog sastanka. To je više verovatno neka formalnost koju Lajčak mora da ispuni kao specijalni zaslanik. Mi znamo da se njegov mandat završava u januaru i on verovatno hoće da ostavi neki rezultat iza sebe, ali je jako teško zamisliti da je to moguće u ovoj situaciji.